zakon u Srbiji izjednačava one koji marihuanu koriste kao drogu i one kojima je to, kako uveravaju lekari, jedini lek koji može da olakša bol ili spasi život. Da li bi takav zakon trebalo izmeniti i da li bi te izmene sa sobom mogle da donesu neke posljedice ili zloupotrebe, razgovarat ćemo o tome sa doktorkom Majom Vučković, predsjednicom Niškog odbora Udruženja legalizacije Srbije. Dobrodošli. Hvala. Da li u vašem okruženju postoje ljudi koji su se lečili i izlečili nekim derivatima marihuane? Odgovorit ću na to pitanje prvo samo nešto vezano za ovu uvodnu rečenicu koju ste rekli. Ne kažemo da je to jedini lek koji može u ovom trenutku pomoći i prva stvar koju uvek naglašavamo jeste da to nije univerzalni lek koji može uvek svuda svakome za sve da pomogne. Postoji indikacija na područje za primjenu ulja kanabisa, prema tome tu odmah da napravimo razliku, mi želimo da uputimo ljude, da im kažemo, da podelimo sa njima informaciju o tome gde se može koristiti i šta mogu očekivati. A to da će uvek i svuda pomoći, to definitivno ne. Vezano za ovo što ste pitali, kome može pomoći, ste to rekli? Da, da. Da li postoje primjeri u vašem okruženju ljudi koji su se lečili i imali pozitivno dejstvo derivata marihuane na neke bolesti? Pa ovako, ja ovdje konkretno nemam preveliko iskustvo s obzirom da u ovoj priči nisam suviše dugo, do osnivanja sam udruženja, ali kažem ovdje prvo i zbog toga što naši ljudi ne vole i nerado govore o tim stvarima. Druga stvar, još uvijek se radi onako malo škakljivom području i škakljivoj temi, pa ne žele da pričaju i da javno deklarišu da žele, koriste ili slično, ali ono što ima, čak i na našem području, to je nekih kod mene 10 ljudi koje dolaze, koji su već korisnici ulja kanabisa i koji imaju dobre rezultate. Neki od njih su koristili ulje kanabisa zajedno sa standardnom onkološkom terapijom, za koju uvek kažem da ukoliko postoji način, mogućnost, ukoliko ima mesta, uvek prvo to treba razmotriti i vidjeti koje su tu mogućnosti. Naravno, ulje kanabisa stoji kao jedna alternativa o kojoj pacijenti treba da budu svesni, da znaju da mogu, da računaju i na to, ali nikad niko od nas nije rekao da treba isključiti, zaboraviti, negirati ono što zvanična medicina ima, posebno ja koja sam toliko godina... To je jedna od zabluda na koje nailazite. Ogromna, upravo sam zato intervenisala zbog ove prve rečenice da ljudi shvate da mi tu ništa ne reklamiramo, da mi tu ništa ne propagiramo, niti imamo bilo kakve koristi od toga finansijski ili bilo koje druge, sem da zaista neki od nas žele da pomognu tim ljudima kojima mislimo da ima možda nešto što može pomoći olakšati te gobe na kraju krajeva. Na kojim bolestima je najčešće reč? Najčešće se radi o pacijentima koji boluju od onkoloških bolesti, dakle maligni tumori, različiti, uključujući i one hematološke, znači leukemije i sl. Tu je jedno područje autoimunih bolesti gde se radi o multiple sklerozi, od koje boluje 2,3 miliona ljudi u celom svetu, reumatoidni artritis, lupus, slično. Dalje, neurodegenerativne bolesti su grupa o kojoj u posljednje vreme se sve više priča, zato što je tu medicina praktično nemoćna u velikoj meri. I tu se preporučuje kod nekih oblika Parkinsonove bolesti, kod Friedrichove ataksije, kod Alzheimera, dalje kod nekih bolesti kao što su epilepsija, sindrom hiperaktivnosti kod dece, autizam i slično. Kažem, uvek u kontrolisanim pacijenti treba da budu pod nadzorom nekoga ko ima iskustva i ko zna kako se to koristi i opet kažem, nije za svakog. Pored toga, u poslednje vreme izlaze i nekakve, da kažem, izveštaje o pozitivnim efektima pojedinačnih slučajeva koji su to koristili, recimo u tretmanu dijabetesa, glaukoma, i tu ima pozitivnih efekata. Da li medicinska istraživanja potvrđuju te pozitivne efekte? Upravo su medicinska istraživanja to što daje validne podatke na ovu temu.
Naravno, s obzirom da je to do skoro bilo i u većini zemalja u svetu zabranjeno, nema velikih istraživanja na velikom broju ispitanika, kao što se to radi, na primjer, na lekovima gde su hiljade ispitanika uključene, ali postoje u referentnim centrima urađene studije koje daju podatke o tome kakva je efikasnost ulja kanabisa. Još nešto da kažem, kada pričamo o nekim bolestima, definitivno potencijal ulja kanabisa jeste na prvom mestu da olakša neke tegobe, a s druge strane kod nekih bolesti može i da dovede do izlečenja. Dakle, kod bolesti kakve su autoimune možemo očekivati jako velika poboljšanja, olakšanje tegoba, ali do izlečenja praktično kod takvih stanja ne možemo računati. Ali svakako učiniti život jednom pacijentu koji definitivno kvalitet svog života ne može baš ne može da bude zadovoljan kvalitetom svojih života, omogućiti mu da opet može da vežba, da se uključi u neki socijalni život, to je jako velika korist za pacijenta. A u kojim državama je marihuana legalizovana kao jedan od mogućih lekova? Trenutno, ono što ja znam i što se najviše priča, znači postoji 20 zemalja u Evropi, postoji 20 američkih zemalja koje su legalizovala ulje kanabisa, odnosno preparate kanabisa za lečenje. Neke jesu i u rekreativne svrhe, neke nisu. Mi ovde, opet da naglasim, se isključivo zalažemo za primjenu preparata kanabisa u medicinske svrhe i kraj, ništa drugo, ništa iza toga. U Evropi Španija, Holandija, Češka su legalizovale primjenu u medicinske svrhe, očekuje se i neke druge zemlje uskoro. U svetu Izrael, rekla sam da još eto, veliki broj zemalja u okviru Sjedinjenih Američkih Država također. Medicinska dokumentacija stotina pacijenata koji se uspešno leče uljem kanabisa predata je Ministarstvu zdravlja uz zahtev za izmenu zakona o psihoaktivnim i kontrolisanim supstancama. Tom izmenom bi se zapravo i dozvolila upotreba kanabisa u zdravstvenom sistemu Srbije. Na kakav ste odgovor naišli i kakav zvaničan odgovor ministarstva očekujete? Prvo, predat je zahtev ovaj koji se odnosi na legalizaciju primjene preparata kanabisa u medicinske svrhe, a to je druga priča. Predati su zahtjevi pacijenata koji se već leče uljem kanabisa ili planiraju, žele da krenu sa tom terapijom. To je dakle nešto što bi njima dalo odobrenje i pre nego što dođe do te legalizacije, da znaju da ukoliko koriste, da se ne plaše da će neko da im bane u kuću i da se desi nešto, jer se dešavale i takve stvari. Nažalost, prijave od komšija i ostalo, ljudi koji su koristili, spremali lek za sebe u kućnim uslovima. Dakle, i to se dešavalo, a ova priča je nešto što je mnogo šire, znači predaja i zahtev za legalizaciju, legalizaciju generalno, nešto što bi trajalo i važilo. Kako će to država, koji će model odabrati da se to realizuje, na koji način će sve to moći da se u budućnosti koristi, nadam se u skoroj budućnosti, vidjet ćemo. Ali za sada zaista nemam neko saznanje da tu postoji nekakvo izričito protivljenje, negiranje, odbacivanje bilo kakvo, jer prosto, znate, kao čovek teško možete razumeti da bi neko imao nešto protiv ako zna da to bar poseduje nekakvu mogućnost da nekome pomogne, olakša, izleči ga utoliko bolje. Znači, prosto mi je neverovatno da bi neko mogao da ima nešto protiv ako već postoji toliko dokaza, ako sigurno ima u komšiluku i nekoga ko boluje od teške bolesti i ako zna da postoji nešto što bi mu pomoglo, a da bude protiv toga. Pomenuli ste i zablude, da, tu leži i zabluda i pitanje da, pošto nema lekova, vi ćete sad da drogirate pacijente. To je nešto sa čime se srećemo svakodnevno. Ja sam jutro slušala komentare u jutarnjem programu na jednoj televiziji gde sam gostovala pre neki dan. Komentari su onako potpuno
kao ovi, ili sam ja spavala dok sam to pričala ili ovi ljudi nisu razumeli ono što sam ja htjela da kažem. Naravno, ima i drugih komentara, ima i drugačijih mišljenja. Hvala tim ljudima. Opet ne kažem da oni moraju da veruju ili bilo šta. Jedino apelujem na ljude da budu otvoreni, čuju, pročitaju, informišu se, pa onda formiraju neko svoje mišljenje. Vaše udruženje od početka godine organizuje tribine na temu legalizacije marihuane u medicinske svrhe. Da li se češće nailazi na podršku ili na osude na tim tribinama? Pa ima i za i protiv. Uglavnom ljudi dođu, oni koji žele da saznaju nešto novo, da postave pitanje i da reše svoje dileme. Upravo to što ja kažem. Ako vam nešto nije jasno, nemojte a priori sa predrasudama da donosite neki zaključak i da to bude to. Već informišite se pa onda vidite koje ćete mišljenje imati na određenu temu. Generalno, ja kad sam krenula sa organizacijom ove tribine u Nišu, bila sam jako razočarana i stvarno sam htjela da odustanem. A onda, pa zato što nigde nisam naišla, otprilike gde god, trebalo nam je prvo mesto, naravno, gde ćemo da održimo tribinu i to je bila priča, pa da, mi jesmo za, ali nemojte da to bude prvo kod nas, neka neko krene, drugi neka probije led, pa ćemo onda mi ovde kod nas u našoj ustanovi organizovati ako treba. Ja zato gde god se pojavim zahvaljujem beskrajno Pravnom fakultetu, njihovom savezu studenata, dekanu koji nam je omogućio, već posle prvog maila su mi se javili i rekli da su zainteresovani, da može i hvala im beskrajno na razumevanju. Tako da kažem, eto, zbog toga sam htjela da odustanem. Dakle, ova tema je kod nas ipak i dalje tabu i velika nepoznanica. Mislim da evo sada u ovih nedelju dana kako smo krenuli sa širenjem priče o tome da se malo neke stvari menjaju, aktivisti su lepili plakate po gradu najavu za tribinu. Kaže, svi su bili pozitivni. Meni se posle te emisije u jutarnjem programu istopio telefon od poziva ljudi koji žele da čuju, koji žele da saznaju, koji imaju neki problem, žele da se informišu. E, hvala vam ljudi zbog toga. Mi nije žao što sam ovoliko truda potrošila organizujući sve. A oni koji su protiv legalizacije marihuane u medicinske svrhe, sa kojim oni obrazloženjem najčešće istupaju protiv toga? Pa prva stvar, opet, nema supstance, nema nečega što može da se koristi kao leka, da nema i neke negativne efekte, kako god ih mi, šta god u stvari svrstavali pod negativne efekte, da li je to pospanost ili šta god. Znači, ljudi koji prvo nisu dovoljno upoznati o tome na koji način se u medicinske svrhe koristi kanabis, kakav njegov benefit može da bude, odnosno benefit od njegove primene, i zbog toga što i dalje tu vlada zabluda, da li tu postoji mogućnost stvaranja zavisnosti o marihuani, kako to izgleda, ne postoji. Ne postoji. Ja sam objašnjavala na više mesta da je to preparat prvo skuplji, da bi ga neko koristio za zloupotrebu rekreativne svrhe i da bi se zbog toga navikao. Druga stvar, koristi ga pacijenti koji zaista imaju neki problem i kojima bi čak i zavisnost u svemu tome bila najmanji problem. Ako pogledate koliko ljudi u vašem okruženju pije sedative, koliko je alkoholičara, koliko je zavisnika o nikotinu, priznaćete da znate mnogo više takvih nego što znate neko ko je zavisnik od marihuane. Posebno kad se marihuana na ovaj način u obliku ovog preparata koristi za medicinske svrhe, do toga ne možete doći. Kod nas je marihuanu, odnosno derivate marihuane, ulje, kanabisa, na primjer, moguće nabaviti od dilera ili napraviti to u kućnim uslovima. U oba slučaja se krši zakon i osim rizika da ljudi koji se na to odluče završe u zatvoru, pretpostavljam da rizikuju i vezano za kvalitet tog proizvoda, pošto je on nekontrolisan. Da li postoji rizik po njihovo zdravlje zbog toga? Apsolutno ste u pravu tu.
Zbog toga se mi zalažemo da to se jednom pojavi kao standardizovan preparat gde ćete vi znati kad uzmete koji procenat čega ima, šta sadrži. To je jako bitno. Skoro me je novinar neke televizije pitao o lažnom ulju. Ja u tom trenutku nisam znala da se zaista pojavilo lažno ulje na tržištu. Dakle, nije stvar samo u tome da se ulje proizvodi na neadekvatan način, po neadekvatnom receptu ili slično, ili se proizvodi od nedovoljno kvalitetne sirovine. Znači, ne postoji samo zloupotreba sa te strane, gde vi napravite ili dobijete preparat koji nije adekvatan po nekim svojstvima, pre svega u sastavu, već su se otvorene i prave zloupotrebe pojavljivale, gde jednostavno umesto tog ulja, umesto preparata koji sadrži kanabis, se dobije sasvim neka druga supstanca poput neke masti ili ne znam čega. A kolika je cena ulja kanabisa na crnom tržištu? Da li imate neke informacije o tome? Pa evo, ja onako ono što čujem od ljudi koji su nabavljali, cena se kreće od nekih 200 evra, doduše retko može da se nađe po toj ceni, pa ide i do 600, 800, još ako se donosi iz inostranstva, tu dolaze i troškovi tih ljudi koji to prenesu sa pretrpljeni strah, ja kažem. A kada očekujete da će se ulje kanabisa naći u srpskim apotekama? To je jako teško pitanje i to je čitava jedna procedura sada koja je pred nama. Dakle, ono što prvo treba da se desi jeste da sledeće nedelje ili u što skorijem periodu Ministarstvo zdravlja formira radnu grupu koja će se baviti ovom temom i onako sa različitih aspekata je ispitati. Posle toga pronaći model na koji način će se i kako koristiti ti preparati. Tu sigurno postoje i neka ekonomsko-politička pitanja. Ne znam, u štampi se je u jednom trenutku bilo onako puno članaka na tu temu kako su neke od država u Sjedinjenim Američkim Državama legalizacijom marihuane, primene marihuane, čak i u rekreativne svrhe zaradile, dobile, napunile u stvari budžete ogromnom količinom novca od tih poreza, taksi i ostalog. Mi uvek kažemo, nama nije cilj da se ovde ljudi, da Srbija bude druga Holandija, da u tom smislu dođe do legalizacije marihuane. Znači, ono za što se mi zalažemo je lekalizacija na prvom mestu i ne znam kada, ne znam koliko će vremena trebati, ali očekujemo da će bar tamo do proleća sigurno sve biti završeno i da će eto mnoge stvari biti i mnogo pre toga našim pacijentima učinjene kao usluga, ustupak, kao nešto što će im pomoći da svoj lek mogu da dobiju. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam. Moje ime je Sanja Načković i gledali ste emisiju 15 minuta.